Ništa, svrati malo do carstva. Svrati malo, da se zajebavamo onako malo. Znaš kakve mi nargile sad stigle? Ima bre ono crevo debelo kio od vatrogasnog kamiona. Majke mi, znaš kakav dim pravi? Sinoć sam zadimio u dnevnu sobu, čovječe, poče kiša da pada, grmi i seva. Majke mi, ajde vidimo se, ćao. Ko je sad? Ja sam Sultane Slobodane. Kaži Tulumba, šta hoćeš? Mislim, ne znam kako da vam kažem, Pa probaj s jezik da mi kažeš da ti ga ne odsečam i onako mi mangulice nisu doručkovale od jutros ništa. Mislim, video sam Krišom opet Marijana da se domunđava nešto sa vašom Sultankom Slobodankom. Opet on? Pa taj Marijan stvarno hoće da ostane bez nadimka. Gde taj degenerik sad? Otišao pre jedno 15 minuta da registruje kola i da vidi nešto oko polisa osiguranja, nemam pojma. Sad će njemu životno osiguranje da krene sa isplatom. Slušaj me Tulumba, pali kola, puni šanžeri, evo mene stižem dole za sekundu. U redu, Sultane. Stani, poljubi ruku. I slušaj me, ovaj put ponesi hekler iza mene jedan puško mitraljez, da budemo sigurni. Razumem, šefe. Jeli bre Tulumba, bre, brate moj? Jel ja stvarno tako izgledam glupo pa može svako da me zafrkne, bre? Jeli bre, dok će se zabavate sa mnom? Pa gazda, vaša svaka reč je mudra kao zmijac. Mora bre da se zna ko je gazda, da se zna ko je sultan, ima sve da me predstrojim ja kad vam kažem bre, je vam jasno bre? Nećete vi mene više da zafrkavate, je vam jasno? Da ti je bre više to, kako se zove to da treba da stignem? To se zove bonus 20-20, gazda. Sad će onda dobije i bonus i 12 free spinova zajedno sa jackpotom, ja kad ti kažem. Polako. Evo tu je gazda, evo odmah tu se skrene. Zdravo komšo, zdravo, si dobar? Zdravo. Odlično. Taman sam i Sultaniji platio ove račune. Polisa osiguranja završeno. Jel tako ovdje da potpišem? Dobro. Nalepnica zalepljena, kola registrovana. Sad mogu da idem kući. Svaka vam čast koliko ste brzi, stvarno. Gospodine, ja se izvinjavam, ako me neko traži, niste me vidjeli, nisam postojao, ne znate ni gde sam ni ništa. Bože, gospode, kaki narod sve do nas dolazi, to je strašno. Dobar dan. Dobar dan. Je bio možda tu kod vas jedan sa smežuran u facu, ovako ima facu ki Snoopy u roze košulju, jedan smešan čovjek mnogo? Mislim, bio je, ali je otišao nedavno. Pa kad bre prezavršio to, ja mislio ta registracija traje do veka, bre, vi krenuli odmah za njim 15 minuta nema. Pa gospodine, ovdje kod nas se sve završava za pola sata, ne mora da idete ni po pošte, ni po banki, ni nigde, sve ovdje na jednom mjestu završite. Slušaj ti tapacirani, ako mi ne kažeš gde ima ti da završiš, ne za pola sata, nego za pola sekunde, jel ti jasno? Stvarno ga nisam vidio, mi ovdje registrujemo kola, a ne begunce. Tulumba, pretraži sve prostorije, sad će da vidimo gde se krije. Aha, tu si vidio, gazda je vidio u kanalu. A tu se znači kriješ, jeli ti konvertovani? Hoćeš sad upalim ovim valjci da te zipujem ovdje po folderima, jeli bre? Nemoj molim te, Sultane Slobodane, došao sam samo da registrujem kola, majke mi. More sad ću ja da te preregistrujem, me znaš? Čujem da se opet muvaš oko moje Sultanije Slobodanke, ali to je istina? Nije to, Sultane, što misliš, života mi, evo, mislim, ja jesam bio kod nje, ali bio sam da mi da ovlašćenje za kola, pošto se sve na nju vodi da bi mogao da registrujem, a i dala mi račune da platim. Ujedno. Slušaj me, ako još jednom priđeš moje Sultanije Slobodanke, ima isto da završiš u kanal, ali zemljani. Slušaj Marijane, sve si bonuse kod mene iskoristio, ovo ti je jedan poslednji i jedini bonus. 20-20. Važi, Sultane, neću više nikad, obećavam.